I pozdrav pirati moji, ja sam Kolonelo, upravo smo ubili dva jaguara i dve iguane i kraftovali to, napravili smo sebi ovaj držač za municiju i dve narukvice. Idemo ka našem brodu da vidimo šta radi naša posada. Ajde Živojne, plivaj. Plivaj Živojne. To mi je loš brod, moram ga srediti. E, zdravo posado. Kako ste danas? E, šta ti ležiš tu? Ajde, radi nešto korisno. Idi recimo riba i palubu, nemoj da se izležavaš tu. Tako nešto, šta god. Samo radi. I ti isto, šta se izležavaš tu? Moramo otići do ovog našeg podanika koga smo spasili. Hej, moraš raditi šta ti ja kažem. Pa ti će da bi... E, nemoj da hodeš po dasci, da te ubacim u more. Hoćeš da te... Evo ti pištolj ako hoćeš na dvoboj. E, e, nemoj tako pričati sam. Nemoj tako. Pazi malo kako se izražavaš. Ode ja da vozim malo brod, da ti vidiš da ćeš. Hoćeš i ti da voziš malo, a naučit ću te drugi put. I okupaj se malo, peri to lice, viš što si iscrtao je. E, završili smo misiju. Idemo da vidimo šta ćemo dalje. Aha, imamo dva pištolja. I sada krećemo, ljudi moji, ka drugoj misiji, daleko je. Ali mi ćemo putovati. Dali smo gas i ubrzanje malo našem brodu. Idemo jako brzo. Moram se vratiti i razgovarati sa svojom posadom. Ej, nemoj da zeoš, idu dole, spavi malo, ispavi se. Ha, vozimo se direktno do lokacije, na brz način. I evo smo na Bahamima. Evo neki ljudi love ovdje ribu. Hej, gdje si crnobradi? Kapetan. Crnobradi je sa nama. Hej, gdje si, gdje si? Samo ovi ljudi da iznesu brašno. Ajde, nosite to brašno. Hej. Ajmo dalje. E, da vidimo malo ostrovo kako i šta ovdje ima. Ovdje su Englezi. Engleska kolonija. E, gdje ste robovi, šta ima? Mrš. Idemo sada vidjeti da li ima neka misija za nas. Skočit ćemo ovdje. Ajde, gdje ste ljudi? E, da vidimo da li ima nešto. E, može se vidjeti u gledu, odlično to. I idemo sada na ovaj znak uzvika da vidimo šta će nam dati kao misiju. E, nemoj da pevaš ženo, znači probila si mi uši, ono, beži odat, ajde. E, desi, desi, šta ima? Idemo kod ovog da vidimo šta hoće, on je engleski kapetan neki. I tu je kapetan Crnobrodi, sigurno oni mute nešto sa blagom, sumnjivo mi je to opasno. Aha. Okej. Idemo da vidimo šta ćemo sada. Trebamo ubiti tri gardista, samo da ih nađu. Moramo naći i osloboditi pirate. Idemo na neko sigurnije mjesto.
Evo ovako ćemo. Hej, šta vi dirate moje pirate? Sad ću vas osloboditi. Hajdemo. Idemo osloboditi i druge pirate. Ej, kokoško, skloni se odatle. Da ne bi završilo u supi. Probat ćemo se popeti na ovu palmu, mnogo je strma. Skočit ćemo s nje ipak. Nerviraš me, palvo, skloni se odatle. Hej! Nisam dobro doskočio. Ej, nemojte dirati moga gardistu. Stanite, dođi ti. Hej, oslobodio sam ti sada, moraš mi biti podanik i zahvalan, ne. Sledit ću to, čovječe. Drago mi je da to čujem. Moramo osloboditi još... Čekajte, ovo je bliži. Ovo je bliži definitivno. Idemo ka njemu. Ili ka njima, zavisi. Ajdemo, trči. Trči, živojne, moraš stići. Moraš biti brz. Da ne bi poginuli. Izgleda da su ovi u gadnoj situaciji, kako ćemo proći ovdje. Ha, marš. Sad ćemo probati da se sakrijemo na što bolji način. I uspijemo osloboditi naše pirate. Hej, neću, hoću da se krijem ovdje. Hej, zašto me pucaš, čovječe? A, borit ću se sa vama, nikad se nisam predavao. Pa neću ni sada. Hajde. O, ubili su me. Moram bežati pod hitno. Moram se napuniti energijom. Izgubio sam skoro svu snagu. Ali vratit ću se ja osloboditi moje prijatelje. I vratit ćemo se. Moramo naći... Naš prijatelj, sad sam na drugom mjestu, šta? Kako skačemo? Zgubili smo skoro čitavu energiju. I ovdje čujem neku borbu. Hajde, bori se, nećeš povrediti moga pirata. Hej, Mićo, jel si dobro? Budi moj podanik, nema na čemu. Ti si sa mnom, naravno. Idemo dalje osloboditi naše gardiste. Da ih priključimo u pirate. Da love zlato i piju ruma. I mislim da smo našli još prijatelja. Hej! Bori se sa mnom! Bori se i ti! Hej! Sada si slobodan čovjek. Hoćeš biti moj pirat. E, hvala ti. Idemo dalje. Nema tu, hoćeš, nećeš da budeš pirat. Ako nećeš, zna se, slijedi me, hodanje po dasci. Ideš po dasku, brate. Idemo dalje. Vidim dva gardista. Nećemo ih dirati. Hej, izvini što sam pokušao da te skočim na glavu. I sada ulazimo ovdje da spasemo još naših ljudi. I da vidimo gdje su. Hej, bori se sa mnom ako smeš. Krećeš na vezane ljude. Da li te nije sramota? Evo ti, najedite se mog pištolja. Moram napuniti prvo pištolje pa vas osloboditi radi sigurnosti ukoliko nećete da mogu da vas rešim. Ej, gdje bežite, ej? Niste se zahvalili čak. Ma, nema veze. Idemo dalje. Kako ćemo se popeti na ovu planinu? Morat ćemo okolo. Hajde. Ja. Opet čujem onaj grozan zvuk žene koja peva.
I ponovo smo na starom mjestu, ali fali nam još jedan čovjek u ekipi i probat ćemo da ga nađemo. Hej, gdje ste pošli? Kako sam vas rešio? Hej, slobodni ste ljudi. Tako je. Moramo osloboditi još nekoga ovdje, vjerovatno da se priključi našim piratima. Da bude jedan od nas. Popenit ćemo se ovdje. Hej, gdje ste pirati? Hoće da ga vešaju. Neću vam dozvoliti to. Sve ću vas upucati. Hajde, borite se sa mnom. Ko smete. Ho, pogodio si me. Evo ti. Nakucaj se ovoga, moga mača. Hej, kako se boriš to? Evo ti malo mog Heartblade-a. Ajdemo, idemo gore sada. Da li te je obesio? Nije. Živ si, dobro je. Šta ti hoćeš, svešteniče? Hoćeš li da budeš naš pirat ili ne? Nemoj da me gledaš tako ili ćeš hodati po dasci. Idemo vidjeti sada gdje trebamo ići. Hej. Ajdemo. Idemo još 70 metara. Hajde. Skači, skači, živojine, možeš ti to, ti si dobar u tome. Hej, ženo, gdje gledaš? Hajdemo, hajdemo, još malo pa smo stigli do toga. I da vidimo da li smo prešli tu misiju. Ej, ženo, vidiš da si dobra. O, mislim da si muškarac. Izgledaš kao muško, budalo jedna. Šta? To je muškarac, u stvari. Ja sam mislio da je žena. O, nema veze. Šta god. Dobro, nemoj da zvoceš. Dosadan si. Hvala, mali. Nemoj da mu udaraš da ti ne bi šamar udario. A naravno je da je misija komplet. Šta ste očekivali? Moramo ići dalje i da prvo prekinem ovu groznu muziku. Znači, živciraju me. Hej. Dosta više s tim. Tako je, bežite bolje. Idemo sada. Do našega broda. Ipak ne idemo do broda nego do ovog kapitana. Hej, desi, desi. Luladžio. Zašto pušiš tu lulu? To nije zdravo. Hej, desi, crnobrodi. Šta ima? Ajde, nemojte smarati, dajte mi misiju odmah, ajde. Evo, ponovo vozimo naš brod. E, vidi, ima dvogled, ej. Aha. Šta mogu vidjeti ovdje, ništa. E, vidiš što vozim brzo, a? E, imam i wireless dole u levom uglu. Šta ste očekivali, ja sam modern pirat. E, imam razno oružje. Pogledajte samo. Imam ovo, imam ovo, imam ovo. Ej, ti si španski brod. I mali si. Ej, tražimo nešto. Sve
Sve su španski brodovi oko nas. I ne znam i dalje šta tražimo. Ali pronaći ćemo. Mogli bi napasti jedan brod. Puno je španac, ali nema veze. Oborit ćemo ga lako. Evo ti. Hajdemo pirati moji. Okej, napašćemo brod, nema problema. Hajdemo pirati moji, moramo ga osvojiti, jel kako bismo drugačije imali zlata i pili vina. Idemo ka brodu. Hajdemo pirati, slušajte moje naredbe ili ćete hodati po dasci. Ej, sada ćemo napasti brod. Pazite sada ovo. Uzit ću ovaj mitraljez. Evo ti. Evo i vama. Evo mi još. Nećemo boriti brod, no ćemo ga napasti. I vidjeti da ukrademo što je više moguće. Ej, nemoj padati. Hej, borite se sa mnom. Evo ti malo ovoga. Oslobodili smo brod. Da li ćete vas dvojica hodati po dasci? Hej, ipak je ovaj kapetan, ali ću preuzeti vodstvo polako samo. Spremam u zaveru. Hajde da ih posečemo i bacimo u more ajkulama. Hajde, podseči ih. Tere ih da hodaju po dasci. O, nema familiju, lažite. Poseci ga. Poseci ga. Nemoj razgovarati s njim, lažite. Sve ćemo da im pokrademo sada. I napali smo jedan brod, napašćemo još jedan. Čisto zabave radi. To jest moramo napasti brod, samo da ga neđu. I našli smo jedan odličan brod za napasti. Našli smo i još nešto. Probat ćemo da priđemo tome. Našli smo i brod koji ćemo napasti. Hajmo posado, na moj znak, budite spremni. Pali! Ej, niste pucali na moj znak. Borili ste ceo jebeni brod i ništa nismo mogli uzeti s njega. Šta ćemo sad? Ne vidim ništa ovdje. Ovo je srušeni brod. Ovo je mali brod. Gdje ću naći sada veliki brod? Mislim da vidim jedan. Pucajte! Opet niste na moj znak pucali. Sljedeći put će neko za ovo hodati po dasci. Ej, slušajte me malo. Dajte gas, razvij jedra. Ti, levi, ej, kako se zoveš? Ti, na kormilo. Ti, na jedra. Pali. Pali. Jel čujete moje naredbe? Srušite oba dva broda. Hajmo, pali! I završite s njim. Ej, udarit ćemo, polako. Približi se brodu. Razvij jedra.
Hoću da susidrimo pored njega. Ajmo posadu. Budicu koristi. Pratite moje naredbe već jedno. Sad ću da ih upucam ovim mojim metraljezom. Ej! Pogledaj što je dobar ovaj metraljez, obožavam. Ajde, bori se! Ajde! Hoću da se borim marčevima kao pravi gusar. Hej, bacit ću te u more, bez da hodaš podastu. Hej, bori se, nemoj tako samo stojati. Odbrani svoj brod, budi hrabar i častan, vidi što si se zaglavio tu. Da li ćemo poštedati život? Pitate se. Popravit ću svoj brod. Ej, posado, dobro obavljen posao, hajdemo na drugi brod. Hajdemo na drugi brod, da ga napadnemo. Hajde, hajde. Hoću opet uzeti moj mitraljez. Prvom hita da pogodim. Pokušat ću sve da ih pobijem. Već su se predali. Bez borbe. I uzeli smo im namirnice. Sada moja flota može mirno otići na večeru. Hej pirati moji, častim vas bogatom večerom. Idemo! To je bilo sve. Vidimo se u sljedećem videu.